Tina! Šta je ovo, majke ti? Tina! Ne miči se! Ne pucaj, čoveče, jesi normalan! Što radiš ti? Šalili smo se! Tina! Isu, aj makni taj pištolj! A, čoveče, jel mi ide krv? Jel mi ide krv? Nisi dobro. Aj, majko, maslo mi je noc. Ma dobro, ti stvarno nisi pri sebi. Koja je ovo šala, molim te? A, Tina, bušci, stvarno nema smisla za umor. Aj, dodi po led. Šta stojiš tu po led, idi? Aj, gore glavu. Gore.